nosila dok malo došla na kućicu. Ali dok ne vide malo još u hladnju, dok se poteče malo pomisla, dok je svaki ima naglasno. A dosta mi se došli čuo, ima kako posti. Ovako, ja. Maska prikovaj, maska. Mora nema maski. I maska treba slika. Pa dobro, ali ima on to na pretek. Mata. Leđa gola ljubiš. Prvo da spomenu se hvala zato si naradila koliko ti žene. No dobro, mi ti samo ne možemo. Moja to. Amo ne.